Ja sam Mihajlo Grbić i pohađam seminar primanja fizike i elektronike u Petnici. Petnica zaista imala veliku ulogu u mom životu, zato što prosto mi je stvorila prostor u kome ja mogu da probudim u sebi naučnika. Prekretnica u mom životu bila je kad sam otišla u Petnicu i odluka je tad doneta da ću se baviti naukom. Mislim da su generalno naučnici, pogotovo mi mladi naučnici petničari, budućnost Srbije, a i samog sveta. Sami ne možemo da radimo nauku. Podrška kompanije i različitih organizacija naučnicima u ovoj zemlji neophodna. Želeo bih da napravim firmu u Srbiji koja će zapošljavati mnogo ljudi. Da, želim da ostanem u Srbiji i želim da napravim promene u Srbiji. Možemo, sigurna sam da ovde možemo. Nacionalni dan davanja. Najbolje lice Srbije. Da, što se tiče obrazovanja u Srbiji, mislim, budućnost, na tome treba raditi.